Кажи бе нешто, Арис. Ко преживи причачи. Ти ми е све што кажете нешто, желе кој подготвя. Само Арис без капа, е.
Кажи нещо, кужи. Алхамдулилlah. Па šta da kažem, koji posluk uporati? Коме? Kome? Čemu? Šaljem poruku. Onima koji vide, a ne čuju, slušaju, a ne vide. Sredi to montažu. Da ne me vežeš. Ti mi. Kuzo. Rebro je popračka. Ali po tebe ne nosim se. Hoće tebe da se napravi šak. Ja ne volim tako. Ovde Mečka sedi, ej. Ne vikajte ovde, ej. Ohoho! Nemo veće ni dvoje. Pušti, pušti. Opa! Čekajte! Evo ga, Dragoj, polje što se? A i miriše na Mečka, ej. Evo ti nešto kao jala.
Що, дивіться на нас. Haydi Murat. Там буде не